njihova. Borbeni Audi. Taj borbeni Audi je učestvovao u onoliko ubistava i onda je to ovaj, Sretko Kalinić, uvek mi je neko bio pridodat, najčešće Mile Luković. Njih dvojica su se kao tu kvalifikovala kao ovaj, pucači, on završi svoj deo i opet ide, njega niko nije znao, svi su ga znali samo pod nadimkom Beli. Znači, nije on učestvovao u klanu, nije se s njima družio, nije dolazio u Šilerovu nigde, samo je bio pozvan u momentu kad treba da se oni neko klepe. Oni su mu kupili neku kuću na Petrovaradinu. Onda, kasnije, kad je zaslužio, kad se dokazao, onda su mu kupili kuću, umeđu vremenu su ga i oženili. Tu su mu oni našli neku devojku, oženio, dobio i ćerku, oni su mu bili i kumovi na svadbi i bili su mu kumovi na krštenju ove ćerke. Onda su ga nagradili, jer oni su radili kao firma, kao preduzeć, za one koji su se dokazali, koji su godinama sa njima, koji su bili verni, koji su dosta radili, došlo je vreme da mu se ovaj, kupi stan, da mu se kupi kuća, njemu su kupili kuću u Novom Sadu i izdvojili ga. Isto je ovo, znači kad treba neko da se ubije, pozove se, on dođe, završi, vrate ga. Tako da se nigde nije ovaj, pojavljivo.